No, inače, kako je tvoje mišljenje o Deni? Ja njega, brate, gotivim totalno. Mislim da je on veća faca od svih boraca ikada koji se takmiče. Jer on da nije napravio to što je napravio i da nije i dalje u tom sportu, UFC i MMA ne bi bili danas tu gde jesu. Jer se sve organizacije ugledaju na UFC. I svi klinci koji počinju da prate MMA, prate UFC, kao što u košarci NBA liga, kao što je u futbolu ta engleska premier liga. Znači, jednostavno, on je taj lik koji je napravio ovaj sport. Prvo, ga je, kako bih rekao, od ulične tuče, bez pravila, nasilnih, znači doveo ga je u sport, u okvire sporta, jasno izdefinisano pravio atletske komisije, sudije i na kraju uspeo da se pojavljuje na nacionalnim televizijama kao što je ESPN u Americi, državnim frekvencijama, da ga prodaje na pay per view, toliko ga je digao na taj nivo, pa ova godina, to jest prethodna godina je jasni pokazatelj kad je ceo sport stao na svetu. Ne znam da li se igrala neka fudbalska druga liga negde na Kavkazu, ne znam nija gde se igrala. Znači, ceo svet je stao sport, jedino UFC je imao event jedno vreme. Znači, čovjek je zakupio ostrvo i stvarno je pokazao da je MMA sport kao sport ozbiljan konkurent svim drugim sportovima. I mislim da u Americi već sada je jako blizu, mislim da je on u top 5 već, ako računamo da je rugby 99% broj 1 NFL, da su baseball i NBA, tu se verovatno kolju za možda drugo mesto, hokej isto tu, mislim da je UFC kao brand već broj 5 tu, znaš, to nije mala stvar za tako kratak period, za 20 godina poslovanja UFC-a i očigledno viš kad su prodali UFC braća Fertitta, Denu Whitea su ostavili na mesto predsednika, što znači da očigledno on radi svoj posao. I mislim da je on ubedljivo najbolji promoter na svetu u borilačkom sportu. Čak i mnogo bolji od svih ostalih, pa i tog Don Kinga koga spominju u eri Mike Tysona u boksu. Mislim da ih je Dana White prešišao i mislim da će biti baš ono veliki problem kad se on bude povukao. Jer je on jako prepoznatljiv i mislim da je on veća zvezda od svih boraca. Da, jako, jako prepoznatljivo to je.